Vi ste na kanalu Akademija ličnog razvoja, ja sam Slobodan Maslić, a s nama je tu Sanja Vlahović, filozof i astrolog. Pa bi ja iskoristio priliku da nam pojasniš i da nam daš odgovor da li je antička filozofija, stara grčka filozofija, koju ja smatram da je to osnov cijele filozofije, da li ovi svi filozofi posle stare Grčke samo to malo proširuju, nadograđuju, i čitajući tu antičku filozofiju ja lično imam utisak da su oni dali odgovore na mnoga, mnoga današnja pitanja i na mnoge, mnoge današnje probleme ponudili rešenje. Ne znam koliko sam u pravu ja kao laik koji onako samo volim filozofiju, a nemam neko obrazovanje filozofa. Pa, ako možeš da nam pojasniš. Prije svega, hvala na pozivu i hvala na lepom pitanju. Drago mi je da sam u situaciji da mogu da govorim na ove teme i slične. Jeste antička filozofija, sam početak, sama lepota filozofije. Ono što je razlika od kasnije filozofije, pa i same nemačke, klasičnog nemačkog idealizma i savremene filozofije, kasnije 19. vijek, 20. i ovaj 21. jeste što se tada filozofija rodila u jednoj lepoti, u jednoj sreći, veselosti, u jednom pitanju sebe ko smo mi, ko je počelo stvari. Pa vi vidite da u antici su se slavili bogovi, da su se filozofi bavili i sportom, bili su lepo građeni, bili su zdravi, bili su srećni. Niko od njih nije počeo da filozofira, ga je snašla neka muka ili neka patnja. A vidimo razliku da u današnjem vremenu svako ko se okrene filozofiji, okrenuo se zato što se ne osjeća dobro, zato što smatra da će za probleme svog života naći odgovore u filozofiji. To je prvo što je pogrešno. Jer ukoliko je čovjek bolestan, a odnosno ukoliko mu je duša bolesna, filozofija ga neće izlečiti, još više može da mu produbi tu bolest, još više može da mu uđe u taj sistem neraspoloženja i da mu stvori gomilu još pitanja i da mu stvori egzistencijalni strah, da kaže pa zašto ja uopšte postojim, sve je to strašno. Tako da zato je bila mnogo lepša i mnogo zdravija filozofija, da kažem zdravija, nego sada što je malo otišla u drugom pravcu, jer se rodila upravo u tom bogatstvu, u bogatstvu lepih manira, slave bogova, lepote. Nije bila ta tragedija do momenta, naravno, dok se nije desio slučaj sa Sokratom, pa kada je dao svoj život upravo slaveći i govoreći da će smrti da ga izleči. Opet su imali drugačiju veru, drugačije posmatranje Boga, života. Tako da je tamo bila uzvišena kultura koju treba da se vratimo, i apelovala bih i ja, kada radila sam sa učenicima i studentima, uvijek apelujem da se moramo vratiti antici i starom helenizmu da bismo shvatili šta je to kultura i da bismo odatle nešto naučili. Tako da možda je antika svezana u čvor sada na ovim univerzitetima, ali je treba otvoriti, razmrsiti i posmatrati to iz te tačke gledišta kada je filozofija bila sreća i blagostanje, kada se čovjek radovao da razmišlja o sebi, o svetu, kada nije bio zamračen, kao što to kasnije filozofija dobija drugi smisao sa Hegelom, recimo i Kantom, dobija smisao roba. U antici su to bili slobodni ljudi koji su uživali, koji su se okupljali da bi pričali sva ta silna dela koja čitamo kod Platona. Tu nema neke zapravo muke i patnje, niti ima nekog robovanja. Antički čovjek i antički filozof je bio slobodan, a kasnije nemački baš i ne, što nam pokazuje i Kant i Hegel, koji postaju državni ljudi, koja svoja dela pišu kao Kant kritiku čistog uma i posvećuju ga državnim ljudima iza kojih stoje institucije. To su već filozofi koji su hteli da od filozofije počnu da zarađuju, da primaju platu, da drže časove, što naravno nije stvarni problem u tome, ali kada govorim u čemu je razlika, u tome je bitna razlika da kasnije filozofi žele da unovče svoju ideju, zato posebnih nekih ideja i nema, jer kada vi se ušuškate u neku fotelju i krenete da filozofirate na taj školski način, govoreći samo o istoriju filozofije i tražeći od učenika da vam to samo adekvatno ponove za neku ocjenu, vi time ne da ne stvarate filozofe, nego sputavate nekoga da bude pravi filozof, jer on ne postaje mislilac, nema svoju ideju, ne filozofira, nego ponavlja vaše reči. I tako se taj neki hegelijanci i kantovci nastavljaju dalje da postoje, i vidimo ih i sada da ih ima po školama, tako da se mnogo to zamenilo, uopšte ne liči na antiku. Da, da, a hedonizam, kad se on otprilike pojavljuje? Jesu hedonisti bili Rimljani i u Rimskom carstvu veći nego u Grčkoj? Pa jeste, sve te kulture su uticale na antiku. Antika je vrlo bila tu pametna, da je mnogo uzela
Naravno, iz Persije, iz Egipta, razne su tu kulture bile, i Platon je sam išao u Egipat i došla su i ta saznanja iz astrologije u antici, tako da su i Pitagora, recimo, ima veliko znanje o tome. Svi su se oni mešali s drugim kulturama i o tome su zato su saznali šta je muzika, šta je harmonija, šta je astrologija. Njih su te stvari interesovale zarad sopstvenog nekog saznanja. Niko nije se time bavio zato što to kao donese neku korist. To se sada zamenjuje ta neka priča ili se govori da je filozofija bespotrebna. Ali ti ljudi su uživali u tome, jako su uživali sretno. I mislim da im je sloboda bila najvažnija. Hedonizam imamo već naravno i u Egiptu, taj njihov način života kome se i te kako divim. I mnogo smo mi tih nekih veština izgubili umjesto da ih praktikujemo. Ja sam neko ko poštuje stvarno te stare civilizacije i uvek kada govorimo o astrologiji, a kada se ljudi čude i govore da je to neko veštičarenje, pa stvarno po tome vidim koliko nisu obrazovani i upućeni, da to već imamo kod i u antici, kod starih Egipćana, koji su te veštine koristili i kojima je to bio dio kulture i dio izučavanja, da vidiš kako planete mogu uticati na tvoj život. To je sve veoma interesantno, tako da kultura Egipta, njihovo slavljanje Boga, njihove piramide, njihovog uzvišenog čoveka, sve je to nešto što mene interesuje više nego sada ovaj bliži period u kom živim, jer od 19. veka kreće taj pad, to i Nietzsche najbolje o tome govori, apsolutno taj pad gdje čovjek postaje bolestan, a ne zdravi, gdje se ta bolest, nažalost, slavi i gdje se u toj bolesti razvija upravo to hrišćanstvo koje želi do kraja da nam pokaže koliko smo mi krivi i grešni za naše postojanje i gdje se više ne slavi Bog od neke sreće i od neke nade, nego se slavi zato što čovjek počinje da se okreće protiv sebe, da mrzi svoje nagone, da spušta sebe do tog nivoa, da misli da ga je Bog poslao po kazni i da je svaka sumnja, svako razmišljanje i svako bavljenje sobom zapravo greh. I to je ono što su na zemlji doneli hrišćani, odakle kreće taj pad kulture, po mom mišljenju. Da. Ne da se ograde, nije u pitanju da je kriv Bog kao Bog, ja sam vernik, nego način na koji su ljudi Boga prikazali i kako su zaplašili ljude. A Da, eto, da. to u antici nisu uradili. Da. Oni su sa bogovima se družili, raspravljali, pevali. Bogovi su im bili krivi ako nešto zgreše. Bogovi su im bili drugari. Mislim, potpuno drugačiji odnos od ovog hrišćanskog. Ja čitajući Platonovu državu, kao laik bi uveo obavezu svim našim političarima da je pročitaju pre nego što preuzmu funkciju. Ne znam šta ti misliš. Pa malo njih uopšte zna i želi da se bavi tim delima. Možda je pokojni Zoran Đinđić znao, pa eto ne znam koliko je to bilo od neke koristi. Vjerovatno je htio tim svojim znanjem i tim eto, svojim šarmom i intelektom da okrene Srbiju u boljem pravcu, ali teška je situacija kod nas i dan danas ljudi jako ružno govore o njemu kao filozofu. Eto dajem primjer njegov jer je on bio naš filozof koji je baš bio predsjednik. Jako ružno se o njemu govori, nisu ga baš na pravi način shvatili, možda nije stiglo da se pokaže u najboljem svetlu, ali ja ga zaista cenim i smatram da je to što se desilo jako bilo tragično, ali ovako ljudi nisu zainteresovani i smatraju da on nije najbolje od sebe pokazao, vjerojatno nije stigao, ali eto i to je pitanje koliko filozofija može pomoći nekome da bude u politici. Ja smatram da je to danas i pogrešno. Ok, ovo što si rekao da treba oni da čitaju ukoliko su u skupštini, ali prosto nismo mi takav narod. Ne možemo da očekujemo da nešto kod nas počne, a zašto mi nismo? Različite smo mi. To je možda u nekim drugim zemljama, ali kod nas su drugačije neke vrednosti. Tako da, i kad bi se neko bavio tom filozofijom, više ne bi bio na tom mjestu, smenili bi ga ili bi to na neki drugačiji način, možda u nekom pogrešnom smeru. Mislim da to kod nas nismo mi dorasli tim nekim vremenima. Zamislite, ja sam razmišljala o tome kako bi bilo da se Marakana napuni, da neko ima recimo debatu filozofsku, a ne koncert neke narodne pevačice i tako dalje, ali mi se nećemo ne skoro, nego možda i nikad probuditi u takvom svetu. I mislim da kod nas politika da bi bila dobra i da bi neko vladao i da bi ga ljudi voljeli, baš suprotno radi od Platonove države i ispostavilo se da su takve ljude koji su možda i ne za malo, nego i skoro uništili Srbiju, da su se takvi najviše voleli, cenili, da se čak patilo za tim ljudima, da vi ne možete da verujete da ljudi oko vas koji su dalje živi, ali su starije generacije, pate apsolutno za ljudima koji su bili prikaz uništenja srpskog naroda i Da. kulture. Tako da ne pomaže tu ni Platon ni ništa, tu pomaže da se osnovne neke vrednosti pomere i nismo mi ljudi, smo za to. Eto.
Mislim da nam je Zoran Đinđić nauk da filozofiji nije mjesto u politici srpskog naroda, da tu je po strani varvarizam, da je tu po strani neka druga kultura, neko veće zlo, jedna nepismenost, neobrazovanost i ne briga o narodu. I naravno da to treba da se menja, ali ti ljudi i da pročitaju Platona, to za njih ništa ne znači, ne čitaju mnoge stvari, tako da možda bi i uprljali tog samog Platona da krenu da ga čitaju. Jako nesposobna situacija i kad neko kaže pa vi filozofi, to je još bilo u antici, Aristotel je govorio ko nije u politici, idiot i tako dalje, ma to su drugačija vremena, to je tada bilo normalno, ali sada si idiot ako si u politici, mislim da je suprotno, da potpuno čovjek mora da je van toga, van te državne i političke situacije da bi ostao svoj. Ako uđete u politiku, ne da ste idiot, nego ste dio tih ljudi s kojima ne bih se raspravljala, ne bih nametala svoje mišljenje jer je to gubljenje vremena i ništa sa tim nisam dobila, bolje da budem svoj čovjek i da gledam svoja posla i svoje ideje da sprovodim. Ako filozof odluči da sprovodi svoje ideje time što će ući u parlament, što će gledati da ga neko glasa, vi gubite tu filozofiju, vi morate da radite kako vam se kaže, morate da sprovodite ideje koje ne biste. To je sve dio politike, tako da ne bih ja radila za službe kao što pojedini rade, koji slušaju i trpe samo da bi nešto sebi obezbedili. Mislim da je sloboda najbolja stvar, koja je danas luksuz, ali ja sam taj luksuz prihvatila. Da, da, da. Pa žalosno je to što već godinama naši ti ljudi u vlasti rade isključivo za svoj džep, a ne rade uopšte za narod ni za državu. Yes. To je stvarno tragedija. Ako uđete u tu priču, da, postajete isti kao oni. Teško je da ja mogu tu da uđem i da govorim. E sad ću ja da vam pokažem kako treba da se govori o vaspitanju, obrazovanju. Sad ću da popravim Ministarstvo kulture, zaposlit ću mlade, ma to za dan, dva bi me neko odakle Markovi rekao, dovedite nekog, da. Da, Domanović je to divno napisao i to važi i dan danas. Još samo jedno pitanje, kada je to pogrdno postalo kad kaže ajde filozofiraš? Dobro, ja otkad znam za sebe, ali mi uvijek mislimo, to kad čitam i ove filozofe, ajde uvijek da pomenem Niča, zato što je nekako blizak kao da govori o mom vremenu, pa je on uvijek merodavan. Mislim, ja otkad postojim se te pogrdne reči govore, ali eto čitam da je u njegove vreme bilo slično, da ljudi to nisu razumeli, da oni nisu mogli da nađu sagovornika, prijatelja, nekoga ko će njihova dela da izda. To je sve imao i Schopenhauer, taj problem. I to se nekako i sada nastavilo, ali još gore, gore, gore. Tako da ta sama reč ne znači ništa, zato što su je uprljali upravo ljudi koji danas svakodnevno na YouTube-u imate svakoga ko o nečemu pametuje, nešto zna, tako da sve su to filozofi. Onda kad ja kažem da imam za tu školu, magistraturu, recimo, to nikom ne znači kao školovalo se za nešto za što ljudi pričaju na netu. Ne pravi se razlika, ali mislim da se filozof svakako ne rađa u školi, filozof postaješ. I kao filozof se rodiš i dobiješ neku ideju. Nije filozof ako prođete 4 godine istorije filozofije, pa sad ja znam šta je rekao neki filozof koji je knjigu napisao, nisam ja s tim filozof, ja samo znam to da predajem i da objasnim, ali posle studija sam se okrenula i tom nekom ličnom filozofiranju, da ne budem samo neko ko zna o filozofiji, nego ko ima svoju filozofiju, i to je jako važno. I da živiš tu filozofiju. I da živiš tu svoju filozofiju, da. Ne sme samo da postoji pojmovi, mnenja, reči, logika, da ja sad sam puna nekih nejasnih reči, ja sam time filozof. Ne, to mora da se djela, da se živi, da se pokaže svojom slobodom. Ali jeste, ružne reči su, zato što vidim da mnogi ljudi prođu neke osnovne kurseve pa misle da sve znaju. I toliko je danas YouTube napredavao, ja sam zahvalna jer ja mogu da kažem svoje, kao što i drugi može, ali pali smo na samo dno kada se dopušta svakome da svašta može da govori, mnogo netačnih stvari, i da time stvara određeni broj publike, što je po meni čak jako opasno i zastrašujuće u nekom smislu. Recimo sutra da imam dete pa da to sluša pa da krene stvarno da veruje u te gluposti, bila bih zabrinuta. Ovako nisam zabrinuta jer nemam, ali nisam ni za sebe jer ja to ne slušam. Ali toliko nekih ljudi počinje na kontu nekih svojih gluposti da gradi karijeru, da gradi neki status na YouTube-u, to je kao sada popularno in. Mislim da treba da budemo odgovorni i za svojih reči, ono šta govorimo, šta pričamo, da malo moramo da se dozovemo pameti, da iza toga stoji jedna odgovornost, jedno mišljenje. Znači, aman ljudi, prije nego što snimite neki klip, eto, vidite na mom seminaru slobodno, pa mi ili kritikujte ili recite šta mislite. Stvarno pazim da nisu klipovi učestani, da nisu previše dugački, dosadni, ali se svaki promisli, razmisli se o tome
Naravno da uvek može bolje, ali stvarno ta neka lupetanja, neargumentovana, to je veliki problem na YouTube-u i još mi je gore kad pročitam ljude koji se tome dive i koji misle da će u tome naći neke odgovore. Znači, svi YouTuberi, svi gurui na YouTube-u koji uče o životu, o zdravlju, o filozofiji, znači zapitajte se o čemu razmišljate i budite odgovorni za svojih reči. Postoji za Boga neka etika. I svih ovih astrologa i tarot majstora mora postojati odgovornost za ono šta rade, šta tvrde, kome daju savete, koga leče, koga ubijaju svojim lošim savetima. To mislim da mora da se povede računa, jer mnogo mladih ljudi je tako izginulo i otišlo nekim krivim putem zato što neko smatra da može danas da leči, da savetuje ili da mu eto, analizira život kroz astrologiju. Da, da, da. Da, hvala ti na ovome i stvarno zaista, nema na čemu. Zaista je to okean preplavio je, inače YouTube, tako ti nekih iscijelitelja, ja znam, kroz Reiki, da za godinu dana završi sva 4 stepena Reikija. I nude vam rešenja, a ja sam 22 godine u Reikiju, napisao 13 knjiga iz Reikija i ne usuđujem se da uopšte ulazim u tako neke probleme, ali kao što mi je jedna kazala, koja je tako za manje od godinu dana postala Reiki učitelj, ja kažem da je to stvarno hrabro da ona ulazi u takve lajvove. Kaže ona, a vi ne znate da iza mene stoji godinu dana čitanja neke literature. Ja kažem, dobro, hvala prijatelja. Mislim, ja čitam život. I knjiga, i da, mnogi se ljudi služaju, vrlo su hrabri da napišu knjigu koja će kao promeniti svet. To je, nemaju samosvest i nisu odgovorni, stvarno, neodgovornost, nemaju samosvest, samo uvid u to ko su, šta su, koliko znaju. Mislim da je to problem. Upravo da se vratim na ono pitanje kritike što si pomenuo, tu je kritika vrlo važna, ali sebe. Da, ako je neko u stanju. Sanja, hvala ti puno na izdvojenom vremenu. Nema na čemu. Bila je ovo Sanja Vlahović, filozof. Vama, poštovani gledalci, ako se sviđa ovaj video, vi ga lajkujte, podijelite, kliknite na ono zvonce kad se nešto pojavi novo. I hvala vam za pažnju i želim vam svako dobro svima. Još jednom hvala, Sanja, i prijatno. Hvala svim gledalcima. Zapratite ovaj kanal i svako dobro tvojim pratiocima.